Dobro jutro, veliki pozdrav šaljem svima, vi pratite emisiju Team Sinergija jutarnja kafa, moj ime Nora, jako mi je drago da ste odlučili da današnju jutarnju kafu popijemo svi zajedno i da se družimo. Verujem da ste mi super sjajno da se spremi za ovo naše današnje druženje, da je kafa, voda, sok, čaj negdje tu pri ruci, opustite se, uživajte i hajmo i danas da kreiramo jednu sjajnu sinergiju. Danas imamo jednog mladog, simpatičnog gospodina tu sa nama, niste imali priliku da ga vidite ovdje na našem kanalu, ali možda ste ga već negdje upratili na internetu, je sve više i više aktivni i zaista radi super sjajnu stvar i meni je jako drago da je došao tu kod nas da onako svoje boje unese u ovu našu sinergiju. Videli ste ga na najavi ovog jutra, je sa nama Nemanja. Nemanja, dobro jutro i dobro ti nama došao. Kako si nam? Jesi spreman za tvoje prvo sinergijsko druženje na ovakav način? Pa, sad da li sam spreman, ne znam, jer ovakvu najavu sad moram da doprinesem dosta ovom druženju, ali hvala ti puno na ovoj najavi. I baš se radujem da budem ovdje prvi put i gledao sam non stop. Ja davno pratim emisiju i non stop sam gledao i rekao, pa dobro, neka ću ja biti u toj emisiji da se upoznamo ovako svi zajedno. Tako da mi je baš Da. drago što sam ovdje i baš mi je drago što ću biti deo Hvala ti ovoga. puno, puno na tome. Da, iako se ti i ja već znamo dosta dugo, i ono što ću te ja zamoliti jeste da nam se ti malo predstaviš. Ko je Nemanja? Kako sam sebe vidiš, doživljavaš? Kako bi sam sebe predstavio? To je jedno dobro pitanje. Kao što ste čuli, moje ime je Nemanja Vukoje. Naravno, dolazim iz Beograda, ali živim u Beču i ja sam kundalini yoga učitelj. Držim časove kundalini joge u Beču, naravno, i isto tako online, pošto pogotovo sada u ovom situaciji sve je to popularnije. I onda sam došao da predstavim, da vam objasnim šta je kundalini yoga za ljude koje ne znaju, koje žele da se upoznaju sa kundalini jogom. A pored toga, u slobodno vreme, što bi se reklo, sam i čovek sa normalnim poslom i plesač. Tako da plešem i to je jedna stvar koja isto može biti kao meditacija i kao sve ostalo i to nešto mene ispunjava i što radim sa strane. To je ukratko. Znaš kako, meni je to onako uvek zanimljivo. Nekako, navikli smo da većina žena je nekako u ovom poslu, da se oni bave. Šta jednog muškarca, jednog mladog momka navodi na to da završi kundalini jogu, da krene da se bavi sa tim? Posle ćete ja pitati šta je to, naravno to nas zanima, zato si ovde. Ali prosto, kako si se ti našao u čitavoj toj priči? Šta te onako povuklo da kažeš da želim i ja to da radim? To je veoma zanimljivo pitanje, moram reći, jer baš kao što si rekla, sve, nema puno muškaraca. I ja to kažem uvek zato što su, naravno, žene intuitivnije, malo hrabrije nego muškarci i one su spremne više da naprave taj korak, da se promene. I to je ono što nama Kundalini yoga daje nam mogućnost da se promenimo. Ja kao mali sam igrom slučaja, jel te, bio izložen kundalini jogi i meditacijama kroz moju sestru koja se isto bavi time i samim time mene to zainteresovalo i stvarno kad sam imao 16 godina ja sam počeo da se bavim tim stvarima, da istražujem te stvari i onda sam video i rekao, aha, ovo radi. Ovo donosi efekta, zašto ja to ne bi radio? I malo po malo kako je vreme odmicalo, ja sam više ulazio u jogu, u meditacije, u energetski rad, naravno. I onda vidiš koliko smo ograničeni mi, koliko sami sebe ograničimo i koliko želimo da se promenimo, a nekad ne možemo, nemamo hrabrosti, nismo spremni na to. I onda je kroz kundalini jogu ja sam shvatio, aha, ovo mi daje mogućnost da napravim taj korak. Nije lako, naravno, nekad je bolno, nekad nije. Svi znamo kako to ide i kako promene znaju da bole. Ali nekako kroz kundalini jogu svaki put pomeramo naše granice. I to je ono što nama treba. I ta komfor zona o kome svi pričaju i kako mi izlazimo. I to jeste jedan deo se dešava na podlozi, na času. Ali šta je meni to stvarno, što je meni zanimljivo jeste da je to stvarno iskoristivo u stvarnom životu. Znači isto to što mi radimo na polici možemo da iskoristimo u životu i stvarno vidi se promena. Ja kroz posao kada radim sa ljudima i kada dobijem takve poruke da je radi to, onda je samo mi dođe kao dokaz. I stvarno radi. I to je ono što mene motiviše, što mene pokreće, jer sam ja isto kao mali imao problema i znate kako to u školama, detinjstvo, nije neki bio dobar kraj u Beogradu i ono, uvek sam bio ja
izuzetak u našoj školi, pogotovo sa muškarcima, kao mali išao na ples i sve to tako nekako povezano i onda sam ja vidio kako sebe zaključalo. I kroz kundalini jogu sam shvatio dosta stvari, postao sam svesniji svega toga i naravno otklonio te energetske blokade koje su mene sprečavale. I to je cela poenta. Hvala ti puno što si ovo podelio sa nama. Nekako imam utisak da će i naše gledalce zanimati otkud ti svemu u ovome, tako da hvala ti puno na tome. Ajmo onda mi da krenemo od samog starta. Šta je kundalini yoga? Šta je kundalini? Ajmo onako to da nam pojasniš u prvom krugu. Kundalini kao kundalini, to je naša energija, naša životna, seksualna, kreativna energija, što naravno svaki čovjek ima. I sa kundalini jogom mi samo pokrećemo tu energiju. Naravno, energija se kreće, kao i voda, što bi se reklo, ali nekad kad naleti na neki kamenčić ili nešto, ona uspori i ona ne može tako dobro da teče. I upravo to je, ti kamenčići u toj vodi predstavljaju energetske blokade. I to je ono što mi otklanjamo, da naša energija bolje teče. Mi radimo kundalini yoga vežbe, koje nekad stvaraju, mi kažemo, stvaraju vatru koja otklanja te blokade. I naravno kada radimo, vežbe nisu teške, vežbe su mnogo dinamičnije nego u običnim pravcima joge, znači nije da mi držimo poziciju i stežemo se, nego mi pokrećemo energiju. Za pokretanje energije potrebno je malo akcije. Tako da, kundalini joga je veoma dinamična, nikad nije dosadna, uvek smo u nekom pokretu, uvek se krećemo, nekad pevamo, nekad plešemo, svašta nešto. Tako da, to je najbitnije da nikad nije dosadno, što ljudi obično kažu, ja ne mogu jogu, meni je to dosadno, mi sedimo, mi se istežemo, ja nisam istegljiv. Ne, sa kundalini jogu nema loših pozicija, radite, dajete svoj maksimum i sami vi sa sobom pomerate vaše granice, što jeste i cilj. Ja ne mogu ništa da uradim za moje učenike, ja to kažem uvek, ja bi rado za vas da mogu da uradim vežbu, ali ne mogu, to je vaša stvar, vi znate koliko možete da radite i mi ćemo samo uvek malo više, samo malo više, samo malo izvan te zone komfora. I tako rastemo. Da li onda to znači da tu negdje raste i naša odgovornost u svemu tome, da budemo iskreni prema sebi, ali ako sam mogla danas ovoliko da sutra mogu više, pa koliko na tom odnosu prema sebi zapravo, kako ti to kažu tvoji učitelji, odnosno učenici, odnosno kako ti to doživljavaš? Ja, kroz kundalini jogu, ja svojim učenicima uvek za početak dajem jednu meditaciju koja traje 10 minuta da rade kao domaći zadatak. Ja kažem, ovu meditaciju morate raditi 40 dana, bez prestanka, svaki dan. I onda oni meni pitaju, pa dobro, pa zašto 40 dana, pa zašto mi moramo to da radimo, zašto je tako? Ja sam rekao, svaka meditacija je dobra, da sedite samo 10 minuta, dobro. Ako ima neki u kundalini jogi, mi imamo meditacije koje su određene za svaku temu, za ljubav, za strah, za svašta nešto. Rekao, ako znamo da svaka meditacija nam čini dobro i da je dobra za nas. I ako mi ne možemo sebi 10 minuta dnevno da posvetimo za naš razvoj, za našu stabilnost i naše smirenje, koga mi onda poštujemo tu? Da li mi poštujemo nas? Kako je to ljubav prema sebi? Ako znaš da nešto dobro ti dobro čini, zašto to ne radiš? Zašto sebe blokiram? A to je samo 10 minuta. I onda cijel taj proces i cijela ta odgovornost i kundalini joga je velika odgovornost prema sebi. I tako sebe čovjek najbolje upoznaje. Zašto ne volim sebe? Ako ja to želim, zašto ja to ne radim? A mogu. I ja njima kažem, vi ne morate ni jednu vežbu da radite. Ali samo morate raditi ono što želite i što možete. A znam da svaku da vam pomaže i znam da vam samo dobro donosi. Disciplina, kako vidim, to je isto jedna od stvari koje učiš prosto kroz kundalini jogu. Recimo ovako, to onako često zna biti nejasno. Šta je razlika između kundalini joge i svih ostalih joga koje postoje? Jer ima tu najrazličitijih i ako se neko možda tu nalazi, nije siguran šta da odluči, šta je razlika? Ajde da pomognemo našim gledalcima u tome. Kundalini joga se sastoji od znači, mi imamo elemente iz hatha joge, iz karma joge, iz mantra joge. I Yogi Bhajani koji je doneo tu jogu na zapad je to objedinio i napravio jedan sistem koji funkcioniše. Karakteristično za kundalini jogu je to što radimo sa zatvorenim očima. Bez obzira kako, naravno ima vežbi koje radimo sa otvorenim očima, ali mi smo sve vreme fokusirani samo na nas, samo na našu energiju,
ne na komšije, pogotovo to kažem početnicima kada dođu u salu i onda gledaju šta drugi rade, ne gledajte ništa. Zatvorenih smo očima sve vreme, fokusirani smo samo na našu energiju i svaka vežba, nekad bolna, nekad emotivnija, može biti meditacija. I mi kada sat vremena, sat i po vremena provedemo zatvorenih očiju, već je to jedno veliko upoznavanje sa sobom, a pritom kada dodamo još malo aktivnije vežbe i pokrenemo energiju i zazovemo zbog neke blokade u ramenu bol, pa onda i vidimo kako reagujemo na tu, na taj mali zatezanje, mali bol, tu se lomi. Da li ćemo mi sada nastaviti dalje ili ćemo prekinuti, to je se lično, svako ima svoje razloge, ali to je, zato ja volim, jer je zatvorenih očiju i pogotovo sad što je online, za razliku od drugih tipova jogi, je mnogo praktičnije za kundalini jogu da se radi online. Jer ljudi, kada su sami kod kuće, onda se oni više nekad predaju, onda moraju više sebe malo da motivišu, da bi radili, jer niko ih ne kontroliše, pa onda mogu isto i da zabušavaju. I to je karakteristika, se radi stvarno zatvorenih očiju, puno se bavimo sa našim disanjem, sa raznim tehnikama disanja, gde pokrećemo i tu isceljujuću energiju, jer verovatno ste čuli, svi se bavimo ovde nekim radom na sebi, sa raznim tehnikama, da disanje može sve da promeni. I onda smo svesni kako dišemo, šta dišemo, i razne tehnike ima, i aktivne, i sedeći, i stojeći, i svašta nešto u raznim pozama. I to je sve samo da bi mi pokrenuli tu energiju, da bi se mi osjećali bolje, da bi mi bili generalno bolje, da bi bolje upoznali sebe. Da, baš sam te tu htjela pitati to za zatvorene oči, jer znam da se to tako radi. I nema onoga, sad ova baka pored mene se bolje rastegla ili više mogla da podigne ruke, ali ja nisam, ja ne prvi čas, baš ono što si rekao za početnici, da se ne upoređuju. Ali kako doživljavaju to, recimo, tvoji polaznici, ono zatvoreni? Nije to baš toliko jednostavno zatvoriti oči, prepustiti se, slušati, kad prosto navikli smo prosto da volimo da kontrolišemo stvari, da znamo šta se dešava kod nas. Sad se zatvaramo fokus samo na nas, nije to baš toliko jednostavno? Kako to tvoji učenici doživljavaju? Pa mogu ti reći, za kundalini jogu je to karakteristično što ne dolazi svako na čas kundalini jogu. Pogotovo kako ja predajem kundalini jogu, ja govorim da je to joga promene. I kada ljudi čuju reč promena, nisu svi spremni na to. I to je upravo ono što ljudi koji dođu kod mene na čas već dolaze sa jednim stavom, ok, ja hoću da se promenim, ja želim da se promenim, ja ću to uraditi. Jer, ali iz druge strane, ako dođu na čas i vide koliko efekta, to sam svedočio, da ljudi dolaze kod mene na čas, imaju savršena iskustva, otpuste toliko emocija, toliko im bude emotivno, zahvaljuju se sve i nikad više ne dođu na čas. Ne pričamo sad o tome zbog naš došli na čas ili ne, ali ljudi su jednostavno uplašeni. I ko se prepusti i ko veruje tome, radit će. Ako mi kažemo to neće sigurno raditi, ja dođem opet na čas i gledam u plafon, naravno da neće raditi. To samo govori koliko smo mi spremni, koliko smo mi snažni u svemu tome i kako mi doživljamo i ok, upravo dolazimo na odgovornost, da li ja treba da se promenim, ako mogu, zašto ne želim, šta mene sprečava. Tako da je baš onako različito i pogotovo na početku treba se malo vremena navići na to, pogotovo ljudi koji su radili druge stilove joge. Prva stvar koju ja kažem na času, ako ste radili jogu, zaboravite sve. Kundalini joga je skroz drugačije, nemojte ništa, ono, hata joga, sve to, vinjasa, samo zaboravite i samo pratite mene. Isto tako sam vidjela kod tebe, kada i ti radiš i promovišeš kundalini jogu, vidjela sam da si u belo obučen najčešće. Šta je to prosto simbolika ili zašto je to toliko bitno i važno? Pa vidim da turbane vezujete. Da. Videla sam po tebe da imaš i plavi turban. Da li isto neka boja igra neku ulogu, neku simboliku? Šta to predstavlja? Samo ću ti odmah za plavi turban. Slaže mi se uz oči. Pa sam zato stavio plavi turban. Šalim se. To apsolutno ništa ne znači. Evo sad ću ti ja ovako reći. Da ljudi misle to je, ne znam ja zašto se posvećuje, ne znači ništa. Ko može doći u crvenoj boji, ko želi može doći u crnom, to je apsolutno nebitno. Stvar je u tome što bela boja kao boja sadrži sve boje, što se kaže, i ona čisti našu auru. I širi našu auru i otvara naše elektromagnetno polje,
za druge energije i tako se nama spajaju isto aure kada mi radimo sa energijama. I Jogi Bhajan je isto rekao, ima jedna čišćenje, tako se, to jest ja uvek kažem probajte, spavajte jedno veče u tamnom i spavajte sutradan u belom. I samo vidite razliku. Osjećat ćete se potpuno drugačije kada spavate u tamnijoj odeći i u svetlijoj odeći. To je samo zato što bela boja čisti. I to sam hteo da kažem, da ima kao čišćenje, jedna oblik čišćenja aure, da se 40 dana nosi samo bela odeća. To ništa ne znači, ko ne želi, ne mora, ali nekako i dolazi prirodno i ti se osjećaš bolje i ti osjećaš se lakše kad si u belom. Barem ja, to je moj lični osjećaj i zato se to nosi samo zbog naše aure, da se mi otvorimo i da, zato što se širi. A turban vezujemo, naravno, turban nije bitan, da se razumemo, ne znači ništa, da, jer ja znam da odmah dolaze pitanja, religija i sve to, to nema nikakve veze. To je samo zato što se bavimo upravo energetskim radom. Svaka dlaka predstavlja jedan energetski kanal i nama tokom tih vežbi, da nama energija ne bi izlazila iz našeg tela, da bi ostala zatvorena u našem energetskom kanalu, mi stavimo turban i naravno da druge misli drugih ljudi ne bi uticale na nas. To je sve, jer kad se rade duboke meditacije, kad se bavimo nekim određenim temama, ljudi reaguju na različite načine i stvar je samo što da bi mi ostali fokusirani na sebe, mi stavimo to. Opet kažem, ko želi, može, ko ne mora, ne mora, što je rekla, što se kaže, možete i u kostimu, ne znam ja čega, dinosaurusa doći na čas, ako se osjećate dobro sa tim, radite jogu, nema loše pozicije, nema ništa loše, samo je bitno da radite. To je moja filozofija. Ok, dobro, to je onako bitno i važno. Ja sam to viđala i kod tebe i prosto viđam i kod drugih učitelja, pa mi to onako bude baš, baš zanimljivo. Ono što isto tako često viđam i ono što mi je, eto recimo, što sam ja primijetila, da često imate tematske te neke vežbe ili časove. Viđala sam, ne znam, za ljubav, za snagu, za moć, za slobodu, svašta nešto. E sad, kako to treba zamisliti? Jel to zaista svaki čas ima neku određenu temu? Jel, ne znam, na jogu odemo, pa odvežbamo i ok, radimo to zbog... Ali ovdje sam videla da čak i tematske radionice radite. Kako to funkcioniše kod vas? Svaki čas ima određenu temu, to je sigurno, jer svaka krija, svaki položaj i svaka krija, krija su setovi vežbe, aktivira određeni deo tela. I naravno meditacija, određeni položaj aktiviraju određene meridijane i oni aktiviraju određene emocije ili senzacije i svašta nešto. Međutim, na primjer, ako mi kažemo da ćemo se baviti sa našom snagom, sa našom vatrom u nama, koja se dešava u stomaku, naravno da ćemo mi raditi malo fizički možda zahtevnije vežbe. Mislim, fizički zahtevnije ne znači da je pozicija teška, svako može to da radi, to vam garantujem, nego možda ćemo raditi malo duže. Da bi upravo to aktivirali taj deo i vidjeli, aha, ok, kako reaguje taj deo. I naravno meditacije, postoje meditacije, svi znate, hiljade, milioni meditacija, a u kundalini yoga meditaciji baš svaki položaj aktivira određeni meridijan, svaki položaj, pogotovo kad radimo sa mantrama, aktivira određenu emociju i samo se fokusiramo na to. Znači, naravno imaju meditacije koje balansiraju sve čakre, na primjer, a imaju i posebna meditacija za svaku čakru. Tako da sve to zavisi naravno od dana, od mjeseca, od godine u kojoj smo i mi tako pravimo i po lunarnom kalendaru, gledamo malo kakav je mjesec i po tome pravimo i časove i planove za čas, da baš u tom trenutku, na tom času radimo pravu stvar za taj dan, za što je energija pogodna. Energija je sve, svi smo povezani i mora da bude dobro. O, da. Ono što si tako si sad pomenuo mantre, to zna biti izuzetno jako zanimljivo. Ja kad sam jednom prilikom slušala ili prvi put kad sam bila, to mi onako bilo okej, šta se sad tu dešava, ništa mi nije jasno. Jel su to neke onako i čudne reči ili slogovi ili ne znam nekako bih to rekla. Da li to isto ima neko značenje? Da li to pojačava energiju ili za šta to služi zapravo? Svakako, to su stare mantre. Koje su, naravno, nisu na našem jeziku i svaka mantra u kundalini jogi predstavlja jednu vibraciju. I ta vibracija rezonuje ili reaguje sa određenom emocijom. I naravno, to svaka mantra ima značenje i ja ću vam reći sad jednu mantru što vjerojatno većina zna, to je Sat Nam, koju kažemo svaki put kada se završi čas, na primjer Sat Nam,
I ljudi opet su malo i skeptični. Ja razumem to kad dođe čovek i govori ti reci to, ali kad se prevede ta mantra, na primjer sat nam, to znači ja sam istina. I to je nekako što mene vezuje za ceo moj rad, gde je traženje naše istine. I mi se tako pozdravljamo u Kundalini jogi, kada kažemo sat nam, to znači da smo završili, da smo dobri. I to je samo da se podsjećamo jedno drugo, da smo mi istina. I da nekad jesmo mi izgubljeni, nekad odlutamo sa tog puta, ali da smo mi u principu istina. I upravo te vibracije, kada vi zatvorite oči i ponovite tri puta sat nam, osjećat ćete negde u telu kako reaguje. I upravo to je ono što mi činimo mantramo. I one samo nama pojačavaju sve te meditacije i, što se rekla, ciljaju određene emocije. Okay, ali su i veoma jedan, i to, zato ja volim Kundalini jogu, naravno, kao plesač. Imamo puno muzike. Muzika nije bitna, naravno, ali dosta se radi sa muzikom i nekako su zanimljivi su časovi i ljudi se i opuste tog muzike i stvarno zaborave, barem na sat i po vremena i na koronu i na sve i totalno su posvećeni sa sobom i bukvalno mogu da se isključe tih sat vremena, da urade nešto za svoje telo, za svoj duh, što bi se reklo, i da se upoznaju mnogo bolje. I zato ja volim cel taj paketić Kundalini. Da, naše vreme. Ajde da kažemo i to, kome preporučuješ Kundalini jogu zapravo? Za koga je Kundalini joga? Pominjali smo to da je izuzetno aktivna, da ne treba da ima ne znam kakva fizička spremnost. Za koga ti preporučuješ Kundalini jogu? Sve. Ja ne kažem. Znači ja kad sam video na časovima svojim, na tuđim, ljude od 60-70 godina kako rade te vežbe, tri puta bolje nego ja, naravno, nekad se otvore se oči po, onako da se ponekad se snimi, gde sam ja video kako. Naravno, kao ajde mlad sam, no, sportista malo, ono, treniram, nije da sam sad, ne znam, nije šta, ali ljudi stari koji su spremni rade pet puta bolje. Zašto? Zato što je sve kako smo mi unutar, kakav je unutrašnji sklop nas. I to je cela filozofija. Nije ništa fizičko. Svaka pozicija može da se uradi. Ali vi kada držite jednu poziciju, ako držite ruku ispravljenu 3 minute, ovako možete da je držite 3 minute. Ali zatvorite oči i držite ruku 3 minute u određenom položaju. To je totalno drugi osjećaj. I to nam samo pokazuje kakva je naša energija, koliko mi imamo tih blokada u sebi. Jer ja zato kažem, mislio sam ono kao pa do 60 godina je dobro. Ne. Dokle god možete da sedite, samo sedite i tu energija se osjeća i na časovima i na sve. Tako mogu kažem da je Kundalini joga za svakoga, ali moram da kažem za sve koji su hrabri. Jer ne može svako podneti to i nije svako spreman da dođe na Kundalini joga čas. I zato je malo i Kundalini joga tabu tema i ne vole svi nešto da pričaju, jer upravo izaziva i strah. Jer, ok, šta se desi ako se ja promenim? Šta se desi sa svim ljudima oko mene? Nisu navikli na mene, da li će me otpustiti, da li će izgubiti puno prijatelja, moje najbliže. I zato kažem da je to strah. Naravno, to ne znači da će se to desiti, to je samo onako uopšteno rečeno, ali to je strah koji mi svi imamo od promene. Iako je to tabu tema, ti si danas tu da pričamo o tome i da prosto i te strahove malo otklonimo i da nije ni to strašno, kada probijemo, pretpostavljam i u Kundalini jogi, tu barijeru, kada prođemo preko toga, posle toga i tih strahova, posle toga bude mnogo lakše, mnogo jednostavnije, ali tako? Tako je, baš tako, jer onda vidimo, ok, ali zašto ja to ne bih uradio? Ako je to zaista ono što sam ja, zašto bi se ja plašio toga? Zašto bi se ja stidio toga? To sam ja i ja uvek kažem, i to svi pričaju, i to je stvarno istina, da ono, lestvica koja kome najbitnije je veoma pogrešna u poslednje vreme i da ljudi sebe ne stavljaju na prvo mesto. Jer naravno, to je povezano sa egom, sa sebičnošću, ali opet, mi smo sami. I mislim, sami, generalno smo uvek sami sa sobom. I ako mi ne brinemo o našem telu, o našem duhu, o nama, niko neće brinuti. I to je poenta svega. Prvo mi, ja to kažem, pa mi i onda sve ostalo. I to ne znači da smo sebični, kao što si onda rekao, da kažu nema njegovu poziciju, onda mi zauzima obođoveće. To je samo stvarno ta briga o sebi koja je bitna, pogotovo u ovom vremenu gde smo sad. Imamo previše informacije, ima previše stvari i korona i sve i sada mi ne brinemo o sebi.
Ne treba to da bude, ne znam ja, Bog zna šta, 22 sata svaki dan radim jogu ili bilo šta. Ne, to je samo da radimo ono što mi stvarno želimo i što nas ispunjava. Daj mi reci, sad kad već pričamo o tim strahovima, o tim brigama, da li je moguće tako doći, ne znam, imam strahove, imam brige, ili osoba neka ima strahove, brige, ili nešto se dešava u životu, da dođe na kundalini jogu i da se nakon toga rešavaju stvari. Prosto, pošto pričaš o tome da otklanje blokade i sve te stvari, da li je prosto moguće i funkcioniše to i na taj način? Verovali ili ne, moguće. Ne kažem da će biti posle jednog časa, da kažeš, sad ću ja doći na jedan čas i ja ću biti super, ja ću biti mali Buda i meditirat ću non-stop. Ne, to ne ide tako, potrebno je da se radi na to. I obično gde mi mislimo, ok, imamo strah od određene teme, obično je to prekriveno mnogim drugim slojevima za koje nismo ni svesni. I mi kada radimo 40 dana neku određenu meditaciju, mislim, ja to ne mogu ljudima da objasnim sada iz svog, to će izgledati kao ono naučna fantastika, što bi se reklo, ali to je stvarno jedan proces koji traje i gde stvari, gde se telo bori, gde se um bori i kako vreme odmiče od tih 40 dana, tako počinju stvari da se dešavaju u životu, koji su vezano za to. I kako se mi otvaramo i mi se menjamo i naša shvatanje svega se menja, i to je veoma zanimljivo, taj proces 40 dana, mislim, ima i više, ima i 120 dana, ima i 90 dana, i 1000 dana, ali 40 dana nam je minimum, nam je potrebno da se otkloni jedna loša navika. I u tih 40 dana stvarno puno toga može da se promeni. I stvarno ljudi, ja sam, iskreno ću vam reći, ja evo jednu moju učenicu koja dolazi sa mnom na čas, ona je došla, prva vežba kad je sela, nije nekako me na internetu našla, prva vežba koju smo krenuli, njoj su krenule suze da idu. Ceo čas je ona preplakala. Jer naravno kad se radi sa nekim određenim stvarima, dolaze emocije, ja kažem samo pustite da idu. Ona je posle mesec dana kundalini joge, ja sam rekao mesec, bila totalno druga osoba. I ja sam to njoj rekao, ja ovakvu promenu u životu nisam video. I kada shvatim da to radi i da to stvarno ljudi koji žele, ali ona je došla sa idejom, ja hoću da se promenim, ja ne mogu ovako više. Šta god da bude potrebno, ja ću raditi te vežbe. Ona meni pisala e-mailove, ja ne mogu da držim ruku ovde, ja sam toliko slaba, ja stvarno ne. I to je išlo, ja sam njoj rekao, samo radi, bez obzira, daj tvoj maksimum, samo radi. I ona je radila, ja sam joj rekao, ja stvarno moram ti kažem, ti si potpuno druga osoba. Počela je da se smeje, radosno, i kaže, radi. Ja rekao, znam, da ti objasni sad kako radi, ne znam, znaš kao, radi, i radila jednu posebnu meditaciju koja je malo zahtevnija bila, i to je sve 20 minuta dnevno. 20 minuta dnevno, ništa više. Uspjela je. I radi, i dan danas, i ja sam njoj rekao, ja stvarno za mjesec dana takvu promjenu nisam vidio. I to je baš zanimljivo, jer svako može. O, da, definitivno. Nemanja, da li ima nešto vezano za kundalini jogu da te ja nisam pitala, smatraš da je bitno i važno da naglasimo našim gledocima? Pa ja mislim da smo ovako zajedno objedinili ceo ciklus. Onako trudim se iz svakog aspekta da pričamo. Mislim, ono što je isto jedan deo kundalini joge, da kažemo da se čas jedan sastoji, znači od tih krija, vežbi, od duboke relaksacije i od meditacije. Znači, to je jedan čas kundalini joge. I znam da se ljudi najviše raduju dubokoj relaksaciji kada se leži na leđima i svi su, joj, jedva čekamo, ali to je jedan bitan deo kundalini joge gde mi integrišemo sve to što smo uradili i pustimo našu energiju da se spusti i da vidimo šta se tu dešava. I onda se uglavnom se radi pre meditacije, onda se spremni za meditaciju. O, divno, sjajno. Nemanje, hvala ti puno što se ovog jutra bio tu sa nama, što razbijamo te tabu teme, i nema ni ovo tabu, i to baš pričamo s jednim muškarcem, učiteljem, tako da to mi je posebno drago da si ti danas sa nama. Reci nam ovako, gdje naši gledalci mogu da te prate, kontaktiraju, eventualno prijave se za tvoje časove, što se dešava kod tebe, sve nas to zanima. Hvala tebi prvo na pozivu na ovoj divnoj emisiji, na mojoj prvoj emisiji, baš mi je bilo lepo. Što se tiče gde mogu da me nađu, naravno na Instagramu vukoje.nemanja i na Facebooku Nemanja Vukoje, ima stranica, ima privatan profil, i evo ovako zvanično da pozovem i tvoje gledaoce, ko želi večeras će biti gratis čas,
u 19 časova, samo mi pošaljite jedan email na vukoje.nemanja4@gmail.com, dobit ćete link za čas i malo da probate kundalini jogu i to je to, imate moje informacije svuda, to je sve piše na mom sajtu, ima i website, tako da sve što vas zanima možete mi pisati i o kundalini jogi i o meditacijama, ja ću vam svima odgovoriti. A prvi krug, prijavite se za večerašnji čas da sve ovo osjetite o čemu Nemanja priča, da imate i svoje iskustvo, da vidite kako to sve funkcioniše. Super, sjajno, verujem da će, odnosno sigurna sam da će biti jako, jako zanimljivo. Hvala ti puno, puno još jednom. Imam još jedno pitanje za tebe. Šta je to što poručuješ svim našim gledalacima ovako na kraju ovog našeg druženja? Koja će biti tvoja poruka dana da onako zaokružimo ovu priču? Pa, u duhu celog razgovora, samo ću vam reći, budite ono što vi jeste i nemojte da vas niko sprečava da budete to, jer to je najbitnije. Samo vi znate ko ste vi i samo vi možete da budete vi. To je moja poruka za sve. Nađite se. Divno! Hvala ti puno, puno još jednom, Nemanja. Čekamo te neki drugi put da pričamo ovim zadivnim stavima, da razvijemo i dalje tabu teme. Hvala svima vama što ste nas pratili. Iskreno verujem da ste uživali, da ste čuli nešto novo, da ste čuli odgovore na neke svoje pitanje vezano za kundalini jogi. Možda baš ova emisija da napravite korak i svemu tome. I nama će biti veoma drago ako to uradite. Uživajte vam divnom i magičnom danu. Ja vas čekam i na narednoj jutarnjoj kafi. Linkove ćete pronaći na dobro poznatim mestima. Facebook stranica Team Synergy jutarnja kafa. Isto tako objavljujem tu na YouTube kanalu. Zapratite nas i ovdje. I ako smatrate da bi i vaše prijatelje zanimala kundalini yoga ili se dvoume ili da bi im služila ova jutarnja kafa sa Nemanjom, slobodno podelite na svojim društvenim mrežama. Hajmo i dalje da širimo ovu sinergiju zajedno. Lep dan svima i vidimo se na sljedećoj jutarnjoj kafi. Veliki pozdrav! Hvala ti!